Band je osnovan 5. januara 2003. godine, a da to još niko od članova benda sem mene nije znao. Dušan Pešić je čovjek koji me mnogo zadužio. U bendu sam od jeseni 2004. On je došao u moj život u tom trenutku kada sam ja izuzetno želao da sviram u metal bandu. Meni je uveo band tako što mi ukazao poverenje da sviram u bandu, iako ja tad nisam zapravo znao dobro da sviram bas. Zapravo nisam znao da sviram uopšte. Ali sam mu ja pokazao da ja imam želju da naučim da sviram bas i da mi se meni ta muzika sviđa ako ja nju ne shvatam. Ponudio mi je odličan posao, u suštini posao u kome nisam morao da prodam dušu đavolu da bi svirao metal bandu, nego samo da sviram metal bandu. Mislim da smo stvorili nešto sjajno. Od tada smo stvarno prošli zajedno mnogo svirki, mnogo dobrih i svirki i festivala. I da bi to moglo dugo da traje.